Stoltenberg u intervju objavljenom u subotu rekao je da je NATO mogao da učini više da naoruža Ukrajinu kako bi pokušao da spreči rusku invaziju 2022. godine. Sada obezbeđujemo vojnu opremu za rat, a onda bismo mogli da obezbedimo vojnu opremu za sprečavanje rata, rekao je generalni sekretar NATO-a Stoltenberg nemačkom nedeljniku FAS. On je ukazao na oklevanje NATO-a da obezbedi oružje koje je Kijev tražio pre ruske invazije u punom obimu zbog straha od eskalacije tenzija sa Rusijom. Nakon početka rata Ukrajina, koja nije članica NATO-a, dobila je sisteme naoružanja od svojih saveznika nakon početnog oklevanja. Stoltenberg, bivši premijer Norveške, povlači se u oktobru sa pozicije lidera NATO-a koji je obavljao od 2014. godine. U junu je objavljeno da će sledeći šef NATO-a biti bivši holandski premijer Mark Rutte. Stoltenberg je u intervju rekao da će se kraj rata u Ukrajini postići samo pregovorima. Da bismo okončali ovaj rat, morat